Ja se zovem Pavlo Stevan. Po zanimanju sam mehaničar i radim već 40 godina. Najviše sam svirao klarinet. Svirao sam i saksafon, a nešto malo sam svirao i trubu. Ali manje, mislim. Većinom sam klarinet najviše voleo, jer za mene je on imao i u ono vreme je bolje zvučio klarinet, mislim, i nego saksafon. On se bavi, od malena se bavi muzikom. Još kad je bio mali, je bio operisan od bruha. I u bolnicu je tražio, kad sam ga pitao šta da mu kupim, on je rekao da mu kupim gitaru. Muziku da sviram u društvu sam napustio otprilike 68. godine. Sad je on zamenio, sad njih slušam svako veće kako probaju. Meni nije dosadno. U početku smo imali malo sa komšilukom, šta ja znam, zbog te svire, zbog te buke. Bila je čak i milicija intervenisala i rekli su da sviraju do 10 sati, a posle 10 sati da ne sviraju i tako.